naravno časti. Gledam isto jednake, jel mi ima... To sam skužio, ovo koristi za ubrzanje ovoga. Da, isto. Mm-hmm. Šest ovajka, da. Malo, da, sad će... Gledaj. Samo malo. Gledaj se dobro. Viš kako me sad baca malo? Dobro, ne kužim sad. Ali ne primjećam baš. Kužim se kad je veća brzina. Aha. Kakva ptica. Sad se ne kužim, znaš kaj mi nije jasno? Kad se baterija bila ispraznila, da? Ovaj, ja sam sletio. I nisam bio zihir, jer prazno neko da će još malo gasa, znaš. A? Čisto ono da makne. I počela je makat full sporo, ja vratio gas na nulu i nikak da stane, znaš, uporno ono i dalje maši. Ne mogu na nulu dobiti ono. Kako to? Daljinski, da nam pojme. Jer možda... Možda kod niskog napona se nešto dogodi. Pa nam pojme. Bacaš sam? U centar. Da, da. Centar, ajde. Ja ću se koncentrirati na snimanje. Nemoj odmah, molim. Dobro, ma nema veze. Polako samo. Sad ju biti možeš baciti gdje hoćeš, a? Pa, uvijek je prema dole, da. Može? A? Pičku vateri. Koja čurka? Sanka je, nisu još skužio. Pička mi malo teže. Polako samo. Pa, jel dobro? Pa, stvarno super leti. Pička je materina. Koja čaplja? Baš je luda stvarno. Da. Klinci, gledaj. Lako. Probaj ću malo dati brzo. Nemoj pretjerat. Za sad ju vozi onak. Možda nema ići previsoko. Lako sam. A kaj, može i jedrit kao malo? Nemam pojma. Laganim zamasom. Pa može, gledaj kak lijepo. E, sad je vjetar. Perfektno. Malo je teško, još nemam pojma. Lako. S tim mahanjem stvara paniku ono lagano. Sad ti je i vjetar zapuhal malo. A čuj, treba to dugo vozit dok čovjek skuži, to nije sam tak. To je pizdarija za vozit. Tu ti malo pomaže iskustvo iz aviona, helikoptera, bilo čega. Dobro, ajde prema ovamo idi pa ju spusti polako. Samo spusti gas i... Da, da. Pa je malo vjetar nosi. Super.